Dobro nam došli u Lutajuću kameru. Prva nam društvo pravi. Ja sam Tamara Živković, dolazim iz Kotora, imam 21 godinu. U Crno si, jel to u Crnu Goru neka žalost? Ako jest, onda mora da je porasla zaposlenost. Aha, pa to je vjerovatno zbog ove kombinacije. Gledam te sa to ceduče i razmišljam, jesi li blesao ili šašao, Možda 50-50. Aha, ko priznaje, još pola mu se dodaje. Mi te zezamo, a vi Crnogorke ste poznate kao ratoborne. Pa jesam malo ratovorna. Ti to da si živ, da vidiš kakve bi partizanke danas imao. A što si ratovorna? Ne voliš da ti baš svako prilazi, a? Pa imam neki gard, mislim da je to baš zato što sam malo i osjetljiva, tako da vjerovatno zbog toga držim taj neki gard. Znači, kod tebe nema priče, sve po sistemu, ne pričaj sa njim na bodika. Odgovaram što kraće moguće na sva pitanja i molim se da što prije ode. Jedno glupo pitanje za sve Crnogorce, a gde živiš? Tu u Beogradu je već 2 godine, sad ću 3. godina. A kakav treba da bude izabranik tvog srca? Brz. Da pobjegne dok Iole čita. A veruješ li u večnu ljubav? Ne zauvijek, ali ko zna. Ma će se nađe neki koji će te istrajno voliti. Daj bre, makni to ceduče, mislit će da si luda, bre. A mi ne trpimo konkurenciju. Pa to ne smijem da maknem, to mi je da mi ne ostane linica od šnale. Blago nama koji imamo kosu za još jedno tuširanje, brate. Nego koga bi za mentora? Pa sad, ako se desi da dobijem svih 6 glasova, onda bih voljela kod Ane Bekute. A imaš li ti tvojega Mrčivoja? Pa imam dečka. Boš se udaš ili ti služi više kao ukras? Ništa od toga. Dečko verovatno već slavi. Mislim, tvoj prolazak je sledeća. Zdravo, ja sam Anđela Ostojić, dolazim iz Pađena kod Zvornika, imam 16 godina. Lele, samo 16? Da, samo 16, punim uskoro 17. Lele, kuku mene, ja sa 17 nisam znao zašto mi služe usta, kamoli da zapevam. Pa jel frka, škola, pevanje? Pa malo je naporno, ali stigne se sve. Joj, trebaš čuti nas kako pevamo pa da vidiš šta je naporno. A jel te ova scena malko plaši? Pa ne, ja sam inače ovdje od svoje 12. godine, prvi put sam ovdje došla i imam mnogo iskustva sa kamerama i sa svim. Tako mlada, a već čvrsto stoji na nogama, nema tremu, opuštena. Ja sam svestrana, stižem sve. I ja sam svestran, ima me sa svih strana, jedem koala. Jesi ti baš znaš kako jede koala, nego koga bi za mentore. Ja volim Milija. Isto je govorila i njegova žena kad su je pitali koga bi voljela da šiša. A rezervna varijanta? Ako ne Mili, možda Viki Miljković. Ili mislim nešto što u mom žanru koji pevam više onako. Aha, moderni narodnjaci tipa diskoteka gori i alkohola tona. Aj sad vi, korejskog tipa, mislim sa koreografijom. Evo duša, evo telo, evo sve crno na belo, evo ponos, evo stih, pa nek udari muzik glavu. A kako biste koreografski dočarali da ste zapavali onu Most do moga? A kad smo već kod Bosne, odakle si ti, vi? Velika Kladuša. A gde beše to? Blizu Bihaća. Vidim, fin si, mladić, šta ćeš bre ovde? Hvala, ali nisam ja baš taj tip, ja sam više malo otkačeniji nego što izgledam danas. A ni ovaj tvoj kolega nam ne deluje baš zakačeno. Ajde, izađi na televizor. Ja sam iz Cazina. Pa gde si bre Cazinac? Blizu njega. Vidimo bre, ne služe nam oči da popune rupe. Molim vas, ne rimujte. Znači, znate se, a? Dobro se mi znamo. Zvuči ti kao da ste statisti za film Da komši crkne krava. I kako se ti zoveš? Puškar Senijad, Cazin, 26 godina. Seni mi nađi, tako da je lakše. Puškaš, poreklo prezimena ti od oružja za brzo crkavanje krava. Otkud se tačno znate? Pa radili smo skupa, ja inače sviram klavijature, ujedno i pjevam. Pa smo, on je samo pjevač, pa smo radili malo tu. Zabavljali se. Aha, on je samo pjevač, a ti kontrolor da bakšiš ne dobije noge. To se zove galopirajuća inflacija. Dakle, dobre kolege i u dobru i u zlu. Govori, podržava me, ja njega isto, tako da moram svoj ispit. Jedini smo, ja mislim, sa našeg kraja tu. A pevate li u kupatilu? Tamo sam najviše aktuelan. Jel si oženjen? Nisam oženjen, imam djevojku.
Sjeci. Lepo, a kako se slažete? Jel njen dečko ljubomoran? Šalimo se, a ti? Zaručen. Kad će svadba, je? Iduće godine mi je svadba ako Bog da. Tačnije, ako korona da. I Bog se povukao u svoj 16-derac. Da, ne moramo da pitamo Bil Bosanca za mentora. Pa ne bi bilo loše. Sve ništa fali. Pa ne, ja bio zadovoljan da bilo koji mentor. Uzme, oni su svi profesionalni, svi rade svoj posao kako trebaju, tako da nemam neki sad. Nešto nam vrdaš ko Aca Lukas od ceđenih sokića. Ajde reci, koga bi umesto Bosanca? Ali više volio Vikija, nekako sam njezin stil i volim njezin rad, pratio sam i... Tako je, nema ništa bez Vikija. Aj Taškija, on ti kolega? Tak i svira, tako da mogu i sa njim malo. Čuj svira, razlačenu da lapu ko baba penziju. Dobro, dosta je bilo. Ja bi još malo pričao. Lele, pa ti gori od Vučića. Je. Ovo bolan kamera, nije ogledalo. Ja bi još malo pričao, zanimljiv mi je kamerman. Ma slobodno pričaj, bolan, ali u sebi. Sljedeći. Dolazim iz Boljeca, pored Zaječara, bavim se pevanjem, inače živim ovde, pošto studiram. Večiti student, ajde. A šta studiraš, pravo? Biologiju. A šta je ko bio tom logiju, ne kapiram. Manilogija, kako se ti zoveš? Kristijana Josić. Aha, piše, ali ko će obratiti pažnju na tom mestu na slova? Jel ti kuma dala ime po nekom značenju ili čisto da te ne zovu NN lice? Ne znam da li ima značenje, nije mi rekla, vjerojatno se zajebala malo, ajde. Baš koristiš birane reči. A što misliš da se ponašala u skladu s tom više nego probrano reči? Pošto me prekrštavaju stalno. Pa kako te sve zovu? Pa Marijana, Kristina. Kupačice moje i tako je. A koliko ti je godinica? 26, nisam mala. Ma kako nisi mala, pa Siniša ima 50-ak, a još je mali. A šta te koči oko studiranja? Skupe diplome, a? Pa nije, pa ovo je 7. godina studijska. Koči me hemija, nisam ja... Nema hemije, nema verovatno ni dečka. Ja nadam se da je biologija bar ide super da letirići prorade. Ajde, koja je hemijska oznaka za Gosan savršeno? Nema oznaku. Ima znak Mercedesa. Ajde, dođi i ti, nemoj da se stidiš ko krimo s poštenja. Ja sam Valentina Marković, dolazim sa Umke i još uvek idem u srednju školu, medicinsku školu na Zvezdari. Pa vama iz Umke lakše ide škola, inače se mesto ne bi tako zvalo. Muči li tebe hemija? Hemiju nema. Znači, raskinula. Imaš li ti dečka? Neću da kažem. Sramota. Ok, onda nam reci, imaš li devojku? Ne znam da li dečko ima devojku, pa da nešto ne pokvarim. Što se stidiš, pa nije sramota imati dečka. On je devojku. Lepo. Ma neće ona imati ništa protiv, samo ako znaš da kuvaš. Koliko ti je godinica? 24. I to je lepo, a jesi li ti nešto završila ili ćeš kao Kris završiti u penziji kad maturiraš? Vršila sam fakultet menadžment. Radim trenutno u jednoj kladionici. Pravi fakultet za to radno mesto. Da, i kakve su mušterije? Mušterije, da kažem, zavisnici, kao što i u pevanju budu alkoholičari, tako su i ovi zavisnici od kocke i onda je mnogo zanimljivo sa takvim ljudima. Ma daj, pevači alkoholičari. Sram te bilo, to su samo pasionirani obožavaoci većih količina alkohola. A kako rešavaš probleme s onim nezgodnim? S osmehom, kao i sve u životu. A kad ne reaguju na osmeh, onda može malo karate, džuđica između nogica. Nešto mora da uspe. Što jes, ajde vidimo kako ti ide ta džuđica između nogica. Pardon. Ko te je vukao za jezike? Nemojte, sramota. Opet te sramota. Nikad od tebe reality učesnice. Bruka. Ali evo prilike da osvetlaju obraz. Da pokažu našoj vernoj publici da ne kabaju džabe dlanove. Idemo! Šeši! Oh
Naši takmičari nas ni ovoga puta nisu obrukali. A daleko od toga da im je bilo lako. Pa da čujemo da li im se prva epizoda snova ostvarila. Jeste, pa iskreno, možda sam priželjkivala, ali baš ovako nisam. Što se kaže, kakvi su ti misli, takav ti život, samo pozitivno. Sem na COVID testiranju. Jel ti zapeo neki dečki za čulo vida i kardio emociju? Pa ne znam, možda se nešto tu desi, vidjet ćemo kako bude vrijeme prolazilo. Kakve su ti misli, takav ti dečko. Johnny Deppe, vrći se. Kako si uspjela da oduševiš Žiru? Upjevala se i bukvalno svo vrijeme dok smo ovdje bili sam samo vježbala. Spremala se onako psihički i izašla i eto. Psihički, zato nama nikako ne ide. Kako ti se sve bre ovo čini? Ovo je stvar koju sam još od nekih, hajmo reći, dok sam još manja bila, koju sam željela i baš sam ponosna na to što sam sebi ostvarila želju prije svega. Evo, moja želja se ostvarila. Konačno. Aha, da se pojaviš u lutajućoj kameri. Pa kako izgleda kad si na bini, a Žiri namršten ko penzos kad vidi cenu ulja? Da, vidio sam samo zid i ništa, mislio, to je to kraj. Vidim tamo sve normalno ljudi onako i diže se onaj zid, ja vidim da, onda je super bilo. I maštaš li već o finalu? Pa vidjet ćemo, može da se desi. Desi bre ti? Kakvi su tebi bili snovi? Samo ne reci mokri, ne brukaj na se. Pa iskreno, za sad mi je bio glavni cilj da pređem prvi krug dalje. Sad kasnije kako bude. I kod tebe bilo kako si željela i da bude voljela? Pa, očekivala sam donekle neku pozitivnu reakciju jer sam stvarno radila na ovome, ali nisam ovakvu reakciju očekivala, stvarno nisam. I hoće li biti frke sad sa mentorima? Pa mislim da neće, sve uz dobru organizaciju, jel te? Ma, kod njih je uvek odlična organizacija. Frke. Da. Početnu frku si prevazišla, sad je mnogo laško. Kako ne, znači probila sam sad led, sad mogu dalje da idem mirno. Kakav si ti utisak ostavio? Ljudi me vole, uglavnom. A što misliš da tebe vole? Verovatno zbog frizura i zbog... Pa ne verujem baš, frizura ti ko se u kalaču povolju. A šta očekuješ od mentor Đoki? Pa Đorđe je odličan u svom poslu, tako da nadam se da ćemo se razumeti, poslušat ću ga sve što bude trebalo za dalji prolazak i za dalji rad. Samo slušaj Đorđa. Mada je značajnije da tebe Đoka dobro sluša. Kako god, samo nek si ti nama zadovoljan. Zadovoljan sam. Sa nastupom, moglo je, naravno, ja kažem uvijek može bolje, naravno. Pa ti si brale srećan koliko si težak, a imate što jes. Dobio sam simpatije od početka, tako da ja sam prezadovoljan.